Dragi gledalci SVS kanala, evo nas ponovo na centru igrališta odavde, odakle počinje fudbal. 16. januar, negde pre 15 časova, predivno zimsko vreme, sneg pada, teren je prekriven snegom, a fudbaleri Radničkog se u slačionici pripremaju za prvi trening. Mi ćemo sad otići da snimimo tu atmosferu u prostorijama gde su treneri, da snimimo ekonomat, da snimimo fudbalere. Očekujemo da će Aleksandar Ćirić, predsednik kluba, ih pozdraviti, Marijan Živković takođe, a potom ćemo pratiti prvi trening i čuti konkretnije izjave. Eto, neka je srećna ova fudbalska sezona svima. Gospoda, dobro dan, gospodo igrači, srećni božićni, novogodišnji praznici, na dolazeći svi. Nadam se da ste se odmorili. I šta se tiče drugog dela ovako, prvenstva koje počinje sad, ovog trenutka, imate vrlo visoke ciljeve koje ste sami sebi postavili sa dobrim igram u prošlom delu prvenstva. I sad se od vas ništa manje ne očekuje, nego bar na istom nivou da odigrate drugi deo sezone. A bilo bi dobro da se taj nivo podigne na neki stupanj više. Da, ako, da završimo sezonu kao najveći onaj, iznenađenje u svim ligama našim. Ja vam želim, pre svega, budite zdravi i da uživate u fudbalu uvek ovde. Ništa, dobro dan, momci. Ja vas pozdravim u ime uprave fudbalskog kluba Radnički. Drago mi je što vas vidim. Sa nekim momcima se vidio među vremenom u ovoj pauzi dvomesečnoj. Sa nekima nisam. Želim da vam poželim puno sreće u ovoj godini, dobro zdravlje i da napredujemo zajedno. Grad Pirot i lokalna samouprava na čelu sa gradonačelnikom obezbedila uslove da se da fudbalski klub Radnički u ovoj godini živi i funkcioniše. Od sve nas očekujem da to poverenje koje nam pruža lokalna samouprava opravdamo i da ostvarimo što bolje rezultate u narednoj godini. Slažem se u potpunosti s ovim što je rekao i šef stručnog štaba da moramo da opravdamo one rezultate od prethodne polusezone koji su zaista dobri i izuzetni, ali moramo da napravimo dobar tim i da klub nastavi da funkcioniše i u trenucima kada neki od vas idu, vraćaju se i tako dalje, što se digla velika pompa poslednjih dana, mislim bez razloga, jer klub je iznad svih i ostaće iznad svih nas ovde koji smo i u ovoj slučionici, ali i svih onih trenera i mlađih kategorija u našem klubu. Toliko, želim vam dobro zdravlje i što bolje rezultate i bolje uspjeh. Gospodine predsedniče, za vas je teren na kojem su naši fudbaleri u protekloj godini ostvarili jedan od najvećih uspeha u poslednjoj deceniji pod vašim rukovodstvom. Bili su u slačionici, poželili fudbalerima dobro zdravlje i još bolju prolećnu sezonu, mada treba reći da je Radnički u prvom delu prvenstva bio najprijatnije iznenađenje. Lestvica je podignuta, treba je preskočiti. Pa dobro, slažem se sa vama da je ovaj minula polusezona jedna od najboljih, pa i u poslednjih decenija možda i jače, koliko pamtimo, vi to sigurno bolje znate, ali mislim da trebamo biti realni u ovom trenutku, ne treba ni pred momcima postavljati neke nerealne ciljeve. Sigurno da svi mi želimo da Radnički igra u najelitnijem takmičenju i da bi svako verovatno to želeo od Piroćanaca, ali mislim da je potrebno biti realan u ovom trenutku i reći da pustimo da stvari teku same po sebi, kao što smo pričali i govorili prošle sezone u Srpskoj ligi, da mi želimo da igramo fudbal, a rezultati će doći sami po sebi. Tako da od strane uprave ne želim da igračima namećem neke visoke ciljeve, jednostavno želim da se dokazuju, da prođe prvo ovaj pripremni period, da izbore svoje mesto u timu, da ostanu u klubu i da svi zajedno napredujemo. Radnički je jedan od retkih klubova i u prvoj ligi, ja bih rekao i u drugim ligama, koji nije imao posebne finansijske probleme, zahvaljujući pre svega gradskoj upravi i razumevanju rukovodstva gradske uprave. Vi ste se malo pre u obraćanju igračima upravo ste im to rekli. Igrajte fudbal, mi ćemo obezbediti uslove. Tako je, to moraju da znaju igrači, moraju da znaju svi u klubu, da iza kluba stoji
grad Pirot na čelu sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem i da nemamo finansijskih problema kao što imaju većina drugih klubova u našoj ligi, iako imaju možda i veće budžete od naših, ali nekako preneli smo taj duh poslovanja iz lokalne samouprave u fudbalski klub Radnički i mislim da to za sada dobro funkcioniše. Imali smo određenih finansijskih poteškoća krajem prošle godine, ali i iz toga ćemo izaći kao što smo izašli iz svih prethodnih. Igrači to moraju da poštuju svi zaposleni u klubu i ja se nadam da uz poslovanje kao što smo imali do sada, da nećemo imati problema i u ovoj takmičarskoj godini. I na kraju, neću vas pitati o igračima još rano, i na kraju, s obzirom ste jedan od prvih saradnika gradonačelnika, Pirot je grad koji raste, sport u Pirotu raste, tako da pretpostavljam i da su fudbaleri razumeli to. Pa znate kako, svako ko dođe, ajde, ovi naši igrači koji su iz Pirota su videli godinama i bili svedoci rasta ne samo fudbalskog kluba Radničke infrastrukture oko fudbalskog kluba, nego i celog grada, ali mene posebno raduje da svaki od igrača koji dođe u Pirot, da li na probu ili ostane ovde, je zadovoljan uslovima kojima pruža fudbalski klub Radnički, ali i sam grad, s obzirom da imamo, pored samog našeg kompleksa, imamo zatvoreni bazen koji je jedan od najlepših u Srbiji, imamo pored stadiona prelepi kej, tako da sa te strane mislim da su igrači zadovoljni, da mogu da žive i da radi i da napreduju jednom mirnom i lepom gradu kao što je Pirot. Tako je ovo kratko obraćanje slučajnici i igračima, je da su oni podigli tu lestvicu onako dosta visoko i sad normalno i javnosti, a i mi treneri i uprava očekujemo od njih da zadrže taj nivo. Da daju pre svega sve od sebe na treninzima i na pripremnim mečevima, pa kako to uvek bude, to se i prenese poslije na utakmicama. Očekujemo da ništa manje dobro ne igraju nego prošle sezone. Eto, to je to. I na sve to jako nam odlaze neki igrači, što je meni stvarno drago, jer je to neka potvrda dobrog rada ovde svih trenera i svih u klubu, da se dobro radi i da Pirot ponovo počinje da proizvodi solidan broj dobrih igrača za veće timove. O fudbalu u Srbiji, u Pirotu se priča o Srbiji, vi ste dobili profi licencu i vaši igrači su postali, da tako kažem, veoma interesanti za mnoge klubove. Neki su otišli, neki nisu, pa je moje naravno pitanje ko je definitivno napustio klub, a ko je još uvek u dilemi. Definitivno je napustio samo Ivan Kostić, golman, koji ima strašno dobru sezonu prošlu i otišao u Metalac iz Gornjeg Milanovca. Mislim da je izabrao dosta dobar klub, koji će mu značiti za dalje u karijeri. A meni su se javili i Jovanović iz desni bek, koji sigurno želi da napusti klub. Još nije zatražio zvanične papire, ali usmeno je rekao da sigurno ne ostaje u Pirotu. S druge strane, Žegović Miloš se javio, isto ide u dobar klub na Islandu, u Premier ligu Islanda, za dobre uslove. I dalje nije tražio papire, on je verovatno na nekoj vrsti probe gore na Islandu, ali po mojim informacijama on će to najverovatnije da završi. Međutim, dok to ne bude sigurno i dok on ne bude zatražio papire, mi dalje se nadamo da bi on mogao da ostane ovde za sledeću polusezonu. Otišao je Perišić. Perišić je otišao, vratio se u Partizan i na njegovo mesto je došao Ćirić, naš štoper iz Radana, vratili smo Ćirić, tako da to mesto smo onako, to je u principu bilo i planirano da se tako odradi. Vidim, malo pre ste razgovarali sa Ristovom. A ta, Denis Ristov je probao zadnjih 3 dana u Napretku iz Kruševca, jednom vrlo kvalitetnom timu i klubu koji ove sezone vrlo vjerojatno igra najljepši fudbal u Srbiji. Finansijski su sasvim onako potkovani, dobar organizovan klub i meni je drago da takvi klubovi traže naše igrače. Posudujemo, znači, kvalitet. On je bio 4 dana, međutim, šta će se tu dešavati, to još nemamo informacije, ni sam Denis Risto nema informacije. On se priključio. Pa, on je bio na par dana, on je trebao danas da se vrati za Kruševac, koliko ja znam, koliko ima informacije, međutim, on nije želeo bez ugovora da se vraća tamo. Možda se desi da se taj ugovor završi, možda i ne. Međutim, za njega imamo, da se ne radujemo pre vremena, ima još par klubova su izrazili interesovanja za Denisa Ristova iz naše lige, čak i iz inostranstva ima nekih interesovanja, tako da
ipak je Denis Ristov onako dosta, žargonski rečeno, dosta visi trenutno ovdje. Videli smo tri bivše igrača, Ćirića koje ste pomenuli, Spasića koji je bio na Islandu i mladog golmana Ilića. Mladi Spasić je samo ovdje da pozdravi ekipu i nas trenere i da iskoristi par dana treninga da se malo pripremi za Island, ali na njega ne računamo da ostane ovdje. Golman Ilić? Golman Ilić je na probi i o njegovom ostanku će odlučiti pre svega trener golmana Jončić. Veliko povjerenje uživa kod mene. Odradio veliki posao u minuli godinu i pol dana kako zajedno radimo s Jončićem, napravio dva vjerovatno najbolja golmana u ovoj ligi, oborio silne rekorde sa golmanima, tako da će on sigurno znati da procjeni da li je taj golman za nas i da li možemo da pravimo neke nove Kostiće i Bulajiće. Bulajić će doći, on ga trenutno nema. Bulajić je ostao gore da završi ciklus oporavka od operacije, imao su posle operacije neke sitne komplikacije, zato i kasni i do kraja mjeseca bi trebao se priključiti sa nama. Svako da ćemo da računamo na njegove kvalitete u sljedećoj sezoni i on će startovati kao prvi golman. I za koga sam još teo, da, Čolović. Nema Stefana Stojanovića. Ne, Čolovića, prvo Čolovića, svi smo se čuli juče, on je kod doktora isto, ima jaka grip, znate da je vlada grip u Srbiji, tako da sam ga oslobodio prvi dva dana. Ali će doći. Da, dolazi. Prvi dva dana da ga nema šta, trebamo po ovom vremenu da putuje. Dolazi i on. I sliči Šilja Stojanovića, on je rešio, zvanično nije mene zvao, ali koliko sam čuo, rešio je da ostane u svom Svilajncu. Ima tu nekih momaka koje ne znamo. Ako smatrate da je još uvijek rano da o njima govorite, ne morate. Ne, još je rano i ne bih da pravo dan kažem, ja im ne znam još imena. Neke znam, neke ne, ali da imamo dosta vremena da popričamo o njima. Oni su ovdje na probi i vidjet ćemo ovih dana da li posjeduju kvalitet. A treba će im svakako onako dosta veliki kvalitet da bi ušli u ovakav klub i ovakav tim Radničkog koji je u vrhu tabele. Pripreme će biti ovdje, naravno. Pripreme ovdje kao i svake godine i to je to, onako, normalno. Neka je sa srećom. Hvala. Najzad da krenemo, duga je bila pauza, ali smo i u pauzi bili radni. Nadam se da će sve biti u redu, da će svi pre svega da budu zdravi i da se imamo dovoljno vremena da se što bolje pripremimo, jer da imamo, neki igrači su otišli, neki dolaze na probu, ali mislim da ćemo da napravimo dobar tim do početka prvenstva. Kako sam rekao malo prije predsjedniku i treneru, digli ste lestvicu više, tako da svjesni ste toga da su obaveze za drugi deo još veće. Jeste, ljudi mnogo očekuju sad od nas i mi ćemo se potrudimo da dignemo taj nivo igre na još veći nivo. Tako da se nadam, opet kažem, pre svega da svi prvo budemo živi i zdravi, pa to će sve da legne kroz ove pripremne utakmice i kroz treninge. Filipe, počinje nova sezona, ti si u ovom prvom delu sa Ožegovićem odigrao odlično, čemu se nadaš na proleć? Sada će svi juriti Radnički, do sada smo mi jurili drugi. Pa dobro, jeste sigurno da smo iznenadili veći deo lige, niko nije očekivao od debitanta u ovoj ligi nakon 8-9 godina da napravi takve rezultate. Svakako da smo zaslužili, možda sigurno zaslužili još par bodova više da osvojimo, pre svega mislim na onaj nesrećni start prva 3-4 kola gde smo Jagodina, Jagodina, Sloboda, Bežanija, gde smo nesrećno gubili bodove, ali dobro, mislim svakako da treće mesto je odličan uspeh, težit ćemo sad da se spremimo što bolje, da na proleće samo nastavimo gde smo stali, pa ako da Bog, da bude to i još bolje. Neka da Bog. Pa. Bio si jedan od stubova odbrane, Radnički igra odlično u prvom delu prvenstva, nisu očekivali mnogi u Srbiji da će ovako biti, sad su oči uprte u vas. Pa dobro, da, kao što ste rekli, imamo odličnu polusezonu iza nas, sada smo zacrtali ciljeve veće, da kažem, znači da ostanemo na tom trećem mjestu ili da čak pojurimo. Da iznenadimo. Da iznenadimo i sami sebe, što bi se rekla. Šta očekuješ, ekipa, neki hoće da odu, neki su otišli, neki nisu? Pa dobro, da, otišli su par igrača, ali naći ćemo, nadam se, adekvatne zamene da napravimo opet atmosferu i ekipu kao što je bila u prvom delu i da nastavimo tamo gdje smo stali. Neka bude tako. Hvala.